draga moja ponosna Šumadijo, prošli put kada sam bila kod vas, borili smo se protiv ultimatuma koji je kao mnogo puta kroz našu istoriju stizao sa one strane odakle su nam dolazile i bombe. I hoću sa vama da podelim jednu anegdotu. Svratili smo da se okrepimo u jednom obližnjem restoranu i sutradan su osvanule brojne fotografije i brojni snimci kako smo mi, eto, rešili iz kafane da branimo Kosovo i Metohiju i zamislite, otišli smo da večeramo ovde u Kragujevcu. Nisam im dala da ruže domaćinsku sliku moje Šumadije. Nisam im dala da se tako pogrdno o njoj govori i da kvare onaj utisak o kojem su razni putopisci širom sveta izveštavali u svojim spisima. Poručila sam im tada da nema toga koji Šumadije otišao gladan i izvinite što smo u Šumadiji pevali, što smo se u Šumadiji pogostili i što smo u Šumadiji bili svoji na svome. Ali nemaju oni nama šta drugo da zamere. Nemaju oni šta drugo da kažu o našoj politici, o našem programu, o svim ovim divnim ljudima koje malte ne malo čas kad sam slušala, pitala sam se ima li uopšte potrebe da bilo šta kažem i da dodam. Jer koliko mi se čini, tačka je stavljena. I zato ću zaista biti veoma kratka, želeći da sa vama podelim sve ono što nas je nadahnulo u ovoj nameri da započnemo nacionalno okupljanje. Idući širom Srbije, mnogo puta čuli smo pa zašto se ne ujedinite, pa je moguće da te sujete preovlađuju, pa u čemu se to razlikuju vaši politički programi, pa zar vam je važnije to partijsko od državnog, pa dokle ćemo više te stranke, to deljenje, te deobe i ti razdori. Idući po Srbiji, čula sam i ono da ljudi žele promene, ali ne žele one promene na gore, nego promene na bolje. Oni ne žele ovu alternativu kojom se upravlja iz Brisela i Berlina. Oni žele ne samo smenu kadrova, nego i smenu politike. Ljudi su vapili i tražili dokaz da Srbija nije zaspala. Ljudi su želeli da se saberemo i da se okupimo i nema prigodnijeg mesta nego da večeras ovde u našoj ustaničkoj Šumadiji koja je žrtvovala i branila slobodu i državu ponosno podignemo barjak nacionalnog okupljanja. Odavde su se podizali barjaci kad god je državi bilo teško. Odavde su se podizali i glasovi kad god se narod suočavao sa različitim izazovima. Juče me je posebno potresla jedna vest koja je do sada najveća sramota i gaženje dostojanstva srpske vojske i srpskog vojnika u novijoj istoriji našeg naroda i naše zemlje. Ne znam da li ste čuli, američki ambasador otišao je da postroji srpsku vojsku zajedno sa ministrom odbrane i da obiđe kasarnu u Novom Pazaru i u Raškoj. Pa zar će nama Christopher Hill da postrojava onu vojsku koju su ti zlikovci 1999. godine bombardovali, koji su ubijali? Ovde su sa nama večeras i oni koji su branili zemlju na Košarama i Paštriku. Ovde su danas sa nama i srpski veterani. Zar su oni doživeli da ih okupator postrojava u kasarnama širom Srbije? Da li postoji uopšte bilo ko može da potvrdi da je Srbija vojno i politički neutralna kada strani ambasador vrši smotru naše vojske? Otišao je, kaže, da se uveri da su na sigurnoj distanci od Kosova i Metohije. Sram bilo ministra odbrane što je dozvolio tako nešto. Takvu nacionalnu sramotu i takvo nacionalno poniženje. Kaže predsednik
predsednik Republike otišao je da da intervju za CNN. Pitaju ga tamo da prokomentariše reči najvećeg srpskog ambasadora u čitavom svetu, Novaka Đokovića, koji se drznuo da kaže da su Kosovo i Metohija sastavni neotuđivi deo Srbije. Predsednik Republike, umesto da kaže da, to je poruka celog srpskog naroda, da, to je stav većinskog srpskog stanovništva i da, na kraju krajeva, to je ono što stoji u Ustavu Republike Srbije. On se ograđuje od Novaka Đokovića i poručuje da on razume njegovu poruku, ali da on smatra da treba tražiti nekakva pragmatična rešenja. Pa šta je to pragmatično u izdaji? Šta je to pragmatično u predaji? Šta je to razumno i racionalno kada ignorišete sopstveni ustav, kada potirete volju većinskog srpskog stanovništva? Pa nema ništa nerazumnije nego gaziti Kosovski zavet. Poručujemo sa ovog skupa da mi, srpske državotvorne snage i srpske patriote, delimo istu poruku, istu misao sa Novakom Đokovićem i za nas u Kosovo i Metohija, srce Srbije, dok postojimo i dok živimo. Malo čas sam dolazeći ovde svratila da vidim ovu poljanu koju dadoše nemačkoj kompaniji. 10 hektara gradskog građevinskog zemljišta. Vi Kragujevčani to dobro znate. Oni su prekršili urbanistički plan grada Kragujevca da bi nemačkoj firmi iz oblasti metalurgije dali ovde da zida fabričko postrojenje, da zagađuje vazduh, životnu sredinu. Ovde gde se nalaze važna zdanja, gde se nalaze stambeni objekti, znate i sami da se ti strani investitori obično kada završe svoje poslove i kada te subvencije isteknu, pokupe i odu, ostave urbanistički haos, ostave zagađeni vazduh, ostave ljude bez posla. 93% subvencija ide u ruke stranih investitora. Pazite, 93% se daje strancima. Gde su domaći privrednici? Gde je srpsko preduzetništvo? Kakav je to ekonomski tigar u kome mi ništa svoje nemamo i u kome smo mi isključivo zavisni od neoliberalnih multinacionalnih korporacija? Ovaj se narod borio da bude svoj na svome i da bude gazda na svojoj zemlji. I ova Šumadija se borila za svoja domaćinstva i za svoja gazdinstva. I mi ne tražimo ni šaku tuđe zemlji, ali nećemo dati ni jedan pedalj svoje zemlje. Ne mogu da se ne osvrnem, molili su me ljudi širom ovih naših krajeva centralne Srbije da sa ovog mesta pošaljem poruku da ćemo se izboriti da se konačno ovde otvori opšta bolnica kao zdravstvena ustanova sekundarnog tipa. Vi znate i sami da ljudi iz čitavih ovih krajeva dolaze u Kragujevac da se leče. Nedopustivo je da jedan ovakav gradski centar, regionalni centar, nema svoju opštu bolnicu. Nedopustivo je da nemamo psihologe na onkologiji gde se narod bori, naravno između ostalog i zbog posledica gađanjem kasetnim bombama koje su zabranjene svim međunarodnim konvencijama i siromašenim uranijumom, ljudi nam obolevaju. Ali znate šta rade ovde u kliničkom centru? 20 ljudi u obezbeđenju su zaposlili, a ni jednog zdravstvenog radnika. Treba im obezbeđenje da ih čuva od nezadovoljnih građana, od pacijenata koji su besni na nemar, na bahatost, na kriminal, na korupciju. Ovde je jedan čovek koji je stradao najviše politički od svih nas. Više je imao naslovnih stranica dr. Zoran Zečević nego Vladimir Putin u srpskoj štampi. A znate zašto? Zato što je izašao i raskrinkao korupciju ovde u Kragujevcu u zdravstvu gde je pokazao kako na tenderima pljačkaju. Zato su ga napali. Kogod je izašao da izrekne istinu, kogod je upro prstom, pokazao i argumentima se borio,
crtali su im različite kape. Vi se, braćo i sestre, sećate da su i Boško i meni crtali albansko keče na glavi. Zato što su hteli da nastave pod njihovu kapu. Ali poručujem ih sa ovog mesta, mi druge kape do srpske šajkače nemamo i nećemo je nositi. To je naša kapa i to je naše znamenje, jedino koje nosimo pod kapom nebeskom. Pokušavali su da nas podele, pokušavali su da nas zavade, računali su na našu neslogu. Računali su na onu ustaljenu praksu, ma oni će se posvađati posle 3 dana. Pa zavadit će se zbog mandata. Hoću da vam kažem jednu stvar. Zapamtite ove reči. Danima i noćima smo razgovarali o Srbiji. Razgovarali smo o našem programu, o našoj strategiji. U koji grad prvo da stignemo. Kako da dođemo do svakog sela. Da li sutra da idemo u Topolu ili da idemo u Prijepolje. Duša bi nam želela da bude na oba mesta u isto vreme, ali Bog nam nije to svojstvo dao. Razgovarali smo šta da radimo sa srpskim selom, kako da podignemo srpsku poljoprivredu, šta da činimo sa našim svetim Kosovom i Metohijom, gde policijske, parapolicijske horde Aljbina Kurtija divljaju. Razgovarali smo danima i noćima šta da radimo sa srpskom privredom, sa zdravstvom, sa našom razeronom prosvetom, sa našim uništenim obrazovanjem, šta da radimo sa ovom dekadencijom koja se širi iz levo liberalnih centara širom sveta, kako da zaustavimo realitizaciju Srbije, kako da sprečimo da se mladim devojkama nekakve starlete predstavljaju kao uzori, a kriminalci mladim momcima, šta da učinimo da nam deca stasavaju u nekoj boljoj i drugačijoj Srbiji. Da, uvek smo i dugo o tome razgovarali, ali ću vam reći jednu stvar. U 2 minuta smo se dogovorili sve oko mandata. Nije bilo razgovora oko toga. 2 minuta nam je bilo potrebno da kažemo bratski delimo i borbu, bratski delimo i poslanička mesta kao priliku da tamo govorimo o svim ovim problemima. E to pokazuje zrelost ove opcije. Mi se nismo bavili funkcijama. Mi smo se bavili odgovornošću koju imamo danas pred državom i pred narodom. I što je više vas ovde, to je naša odgovornost veća. Sa ovog mesta ću još jednom da pozovem i sve druge političke stranke, brojna udruženja, različite političke subjekte i pojedince da se pridruže nacionalnom okupljanju. Mi širimo ruke i pružamo ruke ka njima. I molimo ih da sve naše političke razlike ostavimo po strani. Naši neprijatelji su uvek računali na našu neslogu. Naši neprijatelji će se uvek ujediniti kada treba da napadnu srpski narod i srpsku državu. Hoćemo li se mi ujediniti da pružimo odgovor i aktuelnoj vlasti i probriselskoj opoziciji i hordama Aljbina Kurtija u Prištini i svih onih koji žele da pokore našu Srbiju? Iskreno verujem da će nacionalno okupljanje biti najkvalitetniji odgovor koji ovaj narod može da pruži u ovom času. I verujem i znam da mi danas nemamo ni jedan jedini razlog, i ova puna sala o tome najbolje govori. Rekoše malo čas moji prethodnici, nisu nam dali u onoj sali gde smo prošli put bili da se ponovo sretnemo. Sećate se, u Skupštini. Je li to ljudi njihova privatna svojina ili Skupština svih nas? Da li su vekovima naši preci zidali da ostave ovo budućim generacijama da bi neko sada to privatizovao i zabranio nam da se tamo okupimo? Računali su da ćemo odustati, ali mi smo im odgovorili onako kako to i priliči ljudima koji se bore za Srbiju. Napravili smo skup u duplo većoj sali. I mislim da je to najbolji pokazatelj kako treba njima da se odgovara. I računajte na to da će nas ignorisati njihovi mediji. Da neće objavljivati poruke koje ovde budu saopštene. Da će koliko sutra izaći različiti tekstovi gde će nas nazivati pogrdnim imenima, gde će pokušati da klevetama i optužbama zaustave nas u, name,
meri da se izborimo za drugačiju Srbiju. Mi se nećemo obazirati na te medijske natpise, mi se nećemo obazirati ni na one klevete koje je koliko juče iznela aktuelna premijerka Ana Brnabić, koja je to bože rekla kako se kaže, mi nismo setili da osudimo Aljbina Kurtija. Pa vi ste mu dali državu! Pa vi ste mu dali i sever Kosova i Metohije! Pa dali ste mu sve gde je pokazao prstom! Nas ste nazivali lažnim patriotama dok ste predavali Srbiju na Kosovo i Metohiji. Ali neka dobro znaju, ovaj savez ima snage sa svim tim izazovima da se izbori. I otuda istižu takve reakcije i tako brutalni napadi. Nas ne mogu da uplaše. Ovo je straža koja neće zaspati. Ovo je snaga čiji otpor neće slomiti. I ovo su ljudi koji su pokazali da imaju karakter da povedu i pokrenu veliko nacionalno okupljanje za spas Srbije.